Bojane, jako se strepelo od kandidata za najviši plasman. Jedinstvo je danas bio bolji tim i zaista prave štete što niste osvojili bode. Bilo bi zaslušeno. Jeste, danas smo bili bolji tim. Mogu da kažem, čak i u prvom polovremenu gde smo primili taj gol, imamo taj problem da... Ma imali ste 200% šanse. Imali smo 200% drugo polovreme, totalna dominacija s naše strane. Čak sa igrače manje, smo sigurno dva ili tri zice rastvorili, nismo imali sreće, da mogu, sigurno smo zaslužili, ostaje žal za tri boda, međutim, na kraju krajeva, zato što je domaći teren, bili ste svedoci, mi smo danas igrali sa 4 bonus igrača. Ne volim da se vadim ni da pričam o tome, ali sigurno da ne može da se ne spomene da su Pečić i Kostić izašli iz treće smene. Dakle, smo imali 2-3 igrača, kad sve to uzmemo. Nema Đorđevića. Đorđević, da. Đorđević nije bio tu, tako da na kraju kraja ne mogu da kažem da nisam ni zadovoljan, ali sigurno dosta žao za tri boda. Dobro, prva utakmica bez ovih igrača u ovakvoj situaciji sigurno se strepilo, međutim, jeste. Doma gosti nešto posebno nisu uradili, a vi ste imali 4-5 izglednih prilika. Oni su se odlučili da evidentno je bilo da se brane, imaju 2-3 brze igrače, igrači, barem 4-5 njih koji su iz Dinama Vranja došli ovamo, čak ima jednog igrača, broj 10 iz Zemuna, odlučio se na kontre, brzi su, mi smo uspeli tu zatvorimo, osim ono na kiks, moram to da kažem kako smo gol primili. Kiks je ono? Nadigrali. U svemu. Mene raduje igra, ja ponovo ponavljam, 4-5 mlada igrača od po 17 godina, mislim da je to budućnost jedinstva, sasvim sam siguran i ako ovako igra i ako ovako nastavim, ja mislim da budu, jedinstvo neće imati u budućnosti apsolutno nikakvih, da kažem, problema kadrovskih. Upravo tako, sve čestitke. Hvala.